Posle 5. oktobra 2000. godine bilo je zaista različitih ponuda vezano za sudbinu Slobodana Miloševića i njegove porodice. I bilo je odmah u tim danima 5. na 6. i 6. na 7. razgovora između najviših rukovodstva u kome je učestvovao Zoran Anđelković, Milomir Minić i tako dalje u tom periodu koji su bili na najvišim funkcijama i o čemu su javno obavestili naše organe. Sa druge strane je Slobodan Jovanović omogućio taj susret sa Čovićem, gde je izneta ta ponuda, odnosno predlog da ukoliko se Slobodan Milošević povuče sa mesta predsednika stranke, ukoliko se ne bavi više politikom, ukoliko ode u Požarevac ili na neko drugo mesto, da oni garantuju da mu se ništa neće desiti. Ja mislim da su to bili zvanični razgovori u ime DOS-a. Jer zašto bi neko sam razgovarao ko nema nikakvo ovlašćenje. Sa druge strane, u isto vreme je i dolazio ruski ministar spoljnih poslova, tada to je bio Ivanov, čini mi se, i on je slično razgovarao sa Slobodanom Miloševićem u smislu da postoji mogućnost da srpske vlasti ne bi bile protiv da Milošević ode iz zemlje, da ode u Rusiju, da bi oni to omogućili i da u tom slučaju takođe mu se ništa ne bi desilo. Milošević je razmišljao o tome i znam da je rekao da savjetovao se i sa nekim svojim najbližim saradnicima koji su mu savjetovali da to ne prihvati. I pre svega sa aspekta toga da nema poverenja u takvu vrstu predloga. Čak su i ljudi iz njegove porodice, oni su smatrali znači da nisu krivi ni za šta i da nema razloga da beže. Čak su i odgovorili, mislim da to mi je Slavica Đukić pričala da je Mira rekla tada, a što ti ne ideš u Rusiju? Jednostavno, to je bio taj jedan period kada Slobodan Milošević je bio na prekretnici šta će dalje da radi. Postojala je mogućnost da se povuče iz javnog života, ali da ostane u zemlji ili da ide iz zemlje. Oni su otprilike govorili da ukoliko to uradi, da onda nema opasnosti po njega. On je ipak odlučio da, odnosno mislio je da će ga prevariti, što mislim da nije mnogo pogrešio. Ono što je sigurno, mislim da je otišao u Rusiju da bi izbjegao sigurno sve ovo što se desilo. Mislite da bi možda i radio bio živ? Verovatno. I možda bi se već vratio. Hvala.